da bi te čuo gde. A nekad je zatvoren. Skloni se, neka pođe, pa se čeka za krenu. O, gde si, Željka? A ovde pauza, evo. Ti znaš bevak, matero. Mi kad idemo markiranje staza, onda najdemo tvoriti, obavezno nju markiramo. Ne znaš, ne znaš, ne znaš, ne znaš. Konjač? Da. Šta s njim? Pivo, da Bog da uvek imao i uvek davao. Da, Zoki. Zoki. Živjeli. O, kume! Drugi ćemo put bolje. Malo bude prosetine, jak njetina. Hvala. Ja sam kasno čuo od Čurića da je bilo to. Evo kisela. Bilo bi mnogo bolje, Zoki. Ima čast. Original, ne? Discovery, oni za banci, ja razumiješ. Pa može, nije loš. Ovi kao maskiraju se kao Bamara. Sam pričao. Dobro, on kaže, Bamara, da, posle 15-20 sekunde. Ti gledaš, da, kako zbrojite koliko osoba ima. Znači ti brojiš 8. Znači samo ovde i kad počneš i kad staneš. Kaže, izlazi 9. Znaš da možeš malo onako, ovdje ti kao malo sumo. A znaš, oni se okreću, znaš ovako, znaš ono, idu, okreću se. Ulazi ženska. Malo se protrese, ustane i prodrži dalje. Kaže, skače, posle toga musliman. Kaže, Allah, ovo ono, prvo se moli, skoči, tresne dole i raspadne se. Gotovo. Kaže, pravoslavac, kaže. Gospode, pomozi, budu, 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 budu. Provereno. U programu, ne znam, ti obavešteno, u programu je obilazak crkve. Oj! Da, dole. A ona crkva u Žunja, tamo? Nije, nije ta u programu. On sam neće pozvati. Kako je našto vrlo? Nadao to, sebe. Odluka, zemlje. Mi posle kad siđemo ovim putem dole, mi se vozimo tačno kod blizu Milivoja. Ovo se da treska, onda ima bolju kuću. Ako kantina ne može ovde da prođe, mi idemo. Na provere. A još nešto, bez kantine nigde nije. Ne, ne. Kantina uvek, od zadnje nema pića. Načelnice, od sad obezbedite kantinu uvek na pohod. A la carte. Ne zalazite se u neprohodne ove. Bravo, ne, samo... Samo provere u prohod. Jaro! Se Ronaldinho lepo. Kaže, ciga, Feđa, počni na stansu. I pita šta kome da kupi. Kaže, ti, kaže, mani, kupit će mani. Tako ti sam mani, pa sam. Sera, tako, kaže, ti, brat. Kaže, mani, kupi dva jaja. Thank you.
Brišem se, dobro, ne krčiti se. Ali imaš ti mimo... A malo smo štampali, ma, samo za... Daj njemu. Naše članove i neke donate. Šta? Najs. A? Ako svi radi. Za donatele smo... Ne, ne, teže donatele. Hoćeš vodu malo? Nego? Znači, ali presvući ćemo se gore negde na... Da, na vrhu. Zahvaljujući Zoranu, ovom iz banke sad će predsjednik, zahvaljujući njemu, uspjeli smo malo sad da obezbedimo. I ti? Od donatora, ja. Kaj ga primiš ću? Si tu već odavno. Sajmo malo da odmorimo. Ja se zapas, ne viš. Sad. Kume? Kad možeš? Da ne bre, ja brinem o vi što ne može, tu ima, gdje doktor, mora doktoru da kaže, doktore.